Ćao svima i dobrodošli u novi video. Spremamo se, idemo na roštilj i treba sad da spakujemo sve. Sad ću vam pokazati šta nosimo. Mrkva s puretinom. Da, nego voćno nisi. Ovdje sam sinoć marinirala batake i filete. Ovdje imam gljive i ovdje sam salatu izrezala i ovo nam je kao pleh tacna za meso. Ovako, ovdje imamo dekicu i roštilj konačno. Prvi put da ga probamo, sjetite se kad smo išli da ga kupimo i gdje. Ovdje je sad ta salata što sam stavila i to, malo grickalica, voda, sokovi, čokolade i tako to. I šta smo još zaboravili, kontam se. Tada! E, to što ste ponijeli ono što mi nismo. Njima možeš prosto kolje, onaj. Djeci. Ja, da ima tu, možda na gravu neki. Uzet ću sad ove ovako neke manje, pošto drva imamo. Čuj me li nešto kašlje. Da se zna ko je upalio vatru. Ko je naložio. Mora se zbog boje malo razgori. Ti da se umješaš da bude jasan. Sve sam sam, jel de? Pa nećemo janje peć da ide. Mora se Melisa razgori prvi put boja. Aaaa. Kad sam ja roštiljala, moj, taj ide. Jes, nije znala da se treba razgovoriti. Vidješ me kad se ne dobajem. Hoda te uhvatim sad. Gori vatra. Razmišljam. O životu. Lijepo je, nema nikog, mi sami ovdje. Ima i sunca i hlada. Ništa od roštilja. Hajde taj ide. Daš ih pari, to je to. Ovo sitno. Jao! Ovo će slješka. Ja, bra, hajde pasi njega. Lijepa seka. Pa ja. Mazije. Pokušaj broj 2. Pokušaj broj 2. Ma 3. Čuj ništa svire. Ovdje smo dolazili prije i vidjeli smo tu da su ljudi raštiljali, tako da smo sad ovdje. Sad ćemo nabacat svega i odmarat. Već smo tamo kafu popili. Išli smo u Pinu po kafu. Koga zanimaju cijene, nisu promijenile cijene. 4,5 km je kafa. Možda bude, možda ne bude. Drva su ko malo mokra, bila je kiša jučer i zemlja isto. Moraš, hajde pokušaj sad par drveća na tu.
ne krene malo. Nemoj sama dići. Treba ti pomoć, baš da. Ne. Ja gurnem ga skroz unutra. A šta se ja, ko da je to vatra, jel? Tu oko nekako vatra. Bravo, izvrsno. Sad to trebalo da plane. Tako. Mi smo ta ide prije, ja i moji roditelji, svake nedelje. Šta mi snimaš koljeno? Svake nedelje smo išli roštiljat i ovako smo palili i na kamenju, nismo roštilj nosili. Ponesimo samo meso, pile i ono za pile. I stavimo na dva kamena i okrećemo tako i na rešetku malo ćevapa i kući. Duni vetre. A moramo se pohvaliti roštiljem, taj je Maksus kupio roštilj. Tako je. Pohvali se gdje i kako. Teško je muka ti trpa. Handmade proizvod, vaki, naki. 150. Mislila sam majke mi da je još skuplija i 150 je puno. Ali eto, da mi roštiljamo sve. Da, duvaj da to bude. Biće neki roštilj izgleda. Jel ti drago? Hajde svirajte. Znaš šta treba odmah. Gledaj radnika, jeftina radna snaga. I moja tabla iz kuće. Hoće li to? Kako bi se sad zvalo tvoje radno mjesto? Duvač? Ja, duvam. Bogam dobro ti ide. Umjesto loja, jel? Yes, yes. A rukom? Slobodno. Evo, sam po vrhu tako, bravo. Kako zna. Vamo, dalje. Vidiš što zna, je. Sad. Kako žena radi. Ja fino lepinu na kraju naparim iz ćevapa i bude kao u želj. Pa ne valja više ćevap u želj, nemoj nam kao u želj. Žeko u zmaj. Ne valja ni u zmaj. Gdje su vama sad najbolji ćevapi? Besko. Besko. Nisam nikad tu bila. Bogam. Ne znam ni gdje je to. Tamo kod zmaja, na malte kod zmaja. Ej, prvo, hajde traži loš. Nek imaš svega. Patake bar, ako je imaš, Maja. Pa da... Treba dugo. Ma rukom, Bona, šta te stid? Slobodno ti rukom. Ima onaj marinada, već ruke, prasi. Pa da uzmi ga onda tim mašicama. Ma haj, nema veze.
Njima treba duže. Ima crpica, još baca to. I sužukica na vrh isto slobodno bacaj. Baca, pomakije će vape pa će moći ostati. A mora se malo zapršiti još. Malo mlijeka, možda hoće sad jesu. U torbi je napravljeno. Valja li to išće? Eš kakav je roštilj, ostaje sve. Ovo to. Koja je vaša ocjena? Ok. Sve ok. Sučkice nisam probala, ali stvarno puno paprike stavlja u njih. Hi, cheers. Višak, bukvalno ovo ne može niko ići pojesti. Još sam kebapa, ja. Ma ja ću taj, ja sučkice još jedno pojesti, meni je to to. Ja ću taj, da. Ali hoću da je skroz. Da vidi kako curi dole. A ovo je smetan što to kapa je, bo maj. To ti ovdje, nije za vas. Vi kakav je roštilj? To bolje, riješi. Dajem bud zapravo. Gdje ćete? Idemo na ovu dom krug. Ćao Melina. Vidi kako je strpana. Čarape. Ajde, čao. Niste rekli mami čao. Ćao. Šta kažeš? Malo vode dodati. Šta kažeš za roštilj kakav je? Super, baš sam zadovoljan. Ušit, ovo vrelo. Pa ja. Dobar. Mali.